Usluge, projektovanje, izgradnje objekata, građevinske mašine i materijali, uređe i alati, nove tehnologije samo su deo onoga što su posetioci ovogodišnjeg sajma mogli da vide. Četvrtog dana manifestacije koja je postala jedan od zaštitnih znakova Beograda, BK Grupa prezentovala je projekat Tesla Grad, koga su pre posetilaca Beogradskog videli učesnici i posetioci čuvenog Kanskog festivala nekretnina. Tesla Grad, koji će se prostirati na 2 miliona kvadrata, zamišljen je tako da doprinese harmoničnom razvoju Srpske prestonice. U pitanju je jedan praktično veliki grad u gradu, modern grad koji je urađen po uzoru na najveće svetske metropole od Dubaja, Singapura, Hong Konga. E, samo sledište grada, ovu diademu prelepu koju vidimo, predstavljaće poslovni kompleks, poslovno-finansijski centar koji je urađen po uzoru na Rockefellerov poslovno-finansijski centar na Manhattanu u Njujorku. Ostali deo grada je predviđen da budu velelepni hoteli, najsavremeni i najopremljeni tržni centri, da bude stambeni deo, porodične vile, porodične kuće, deo za stanovanje. Posebnu pažnju ove godine Ministarstvo građevine usmerilo je da građevincima predstavi projekte čije će realizacija uskoro početi, a koji bi granu najviše pogođenu ekonomskom krizom mogli dići na noge. Na samom sajmu prezentovan je dvogodišnji investicioni ciklus vredan 20,2 miliona evra vezan za aerodrom Nikola Tesla. Više detalja o tom, kao i o još 130 planiranih projekata, ukupne vrednosti 11,5 milijardi evra, nalazi se u knjizi projekata koju je pripremilo ministarstvo. Jelena Nikolić, televizija Pink.